jasno. Ko garantuje da ti, evo sad na primjer, sve bude kako treba i sutra tebi neko... Sanja ide, brate, koga zela, nema hladnoće, nema ništa. Znači, kad ti, kako smo danas imali spiku, Dejan Čorba i ja, prvo nas je Čorba uveo, tema ljubav. I onda je krenulo otvaranje, ja srce nas... stavljanje na sto, bacanje, ne, ono ne, ne, krivog ne, srca, ranjivog. Majke, punim, druže, kakva tema, a? Kakva temica. Ne garantuje niko nikom ništa. Ali tvoje garancije su mnogo gore nego moje. Ja tebi ovdje što pružim, evo sad, stani, da je ovo moje iskreno ili neiskreno. Evo, moj prilazak tebi iskreno ili neiskreno. A ja ti u tome pomažem. Razumeš? Dobro. I vremenom se ispostavi da smo se mi pomirili. I izađemo napolje. Dobro. I tebi se ne svidi mi ja više. Dođe ti neko ti predstavi neku sreću opet. Ti si na kliku radila sve. Jel razume? Ja ne. Ja nisam se okrenuo. Ja viš kako sam... ti sad opet... Ne, ne, ne. E, to je ono što... nemam vidiš. A, to je to. Ti su... A ne trebaš se ujedati. Ne, nego nemoj mi... Ja tebi ne prebacujem. Ali to su mi stvari koje ljudi već znaju. Ja sam se uhvatila za ono što si ti rekao, zato što imam pravo da kažem da mi nije bilo neke logičnosti u priči koju si rekao. Ali ovo je... Kao što tebi nema logičnosti da vjeruješ meni posle svega što sam uradila. To je normalno, u istim smo govnima, razumiješ? Da, ali pojenta... Sve ono što bi prebacio ti meni, mogu ja da prebacim tebi. Ali nije poenta u prebacivanju, poenta je da se iščisti sve, da bude kristalno jasno šta ko želi i da li neko ima u nekog poverenja ili nema. Logično je da ti nemaš poverenja u mene posle svega što se desilo, ali isto tako nemam ja poverenja u tebe jer smatram da se možda igraš. A isto tako kad legnem pored tebe, kad me zagrliš, ja osjetim iskrenost. Osjetim iskrenost u tvojim očima. Dobro. Ali nekad u tvojim izlaganjima ne osjetim iskrenost, nego laž. Kao što ti možda ne osjetiš u nekom mom izlaganju. A to je sve, odi mi, dođi mi. Poenta je u tome što... ne znam kako ti objasnim. Neke stvari su mi nelogične. Ma nemoj. I nenormalno. Ma nemoj. Da. Stvarno, pa meni ništa ovdje logično nije. Kad ustanem i kad pričaš tako kao... Ja se... Neko ti... Je li ti bilo lijepo sa mnom? Da. Šta si ti više od toga mogla da doživiš? Ne znam. Šta si ti više od svega toga? I onda ustaneš i kažeš kao da li ćeš zadržati ovu sebe sad ili ćeš se vratiti na onu koju bila, ovu svoju si sad sebe dozivala. Ja tebe nisam uskraćivao kao... Ali jesi čuo zbog čega? Moje ambicije, moje da se sviđam sebi kao sad osoba je sasvršala jer, razumiješ? Dobro, ali to nije bilo... U tim trenucima ja nisam bila neko ko je bio, kako ti kažem... Dobro, nije ti on obećao fit program? Nije mi obećao fit program, ne priča se o tome, priča se o tome kako sam se ja u tim trenucima osjećala. Neopisivo je, ja nikad nisam, i kad se to sve dešavalo, kad su postavljali pitanje, nisam mogla da kažem zašto sam ja otišla od tebe. Ja sam uvijek govorila i držala se o šopičkine rečenice da sam izašla iz komfor zone. Iz neke rutine. I pomisla da će to ludilo koje vlada meni donijeti da se ja osjećam bolje. Ja sam rekao ovdje, mene niko nije upoznao, ni ti me nisi upoznala. Kad sam zaljubljen, nismo mi imali fazu nekog muvanja, drugačije su bile okolnosti i ostalo. Niti me iko video ikad, odkad sam se pojavio na televiziju, u fazi prijateljstva i u fazi bilo čega. Nikad me niko nije video, ni u jednoj fazi. Faza, nula. Šta pričaš? Pričam ti priču. Mene, ko mene, evo, kad si spomenula prijateljstvo, kako se odrazilo? Zato što ja, kad sam takav, ja sam i da pomognem mi, ajde, jesi jeo, jesi pio, šta je s ovim, jel treba ovo, treba lijek, evo ovako, evo onako. Ja sam takav, ovdje su prijateljstva očigledno drugačije. Druga stvar. Ne mogu. Evo vidiš, ne mogu. Ne. Ne znam. Šta ne znaš? Ne znam ništa ne znam. Šta ne znaš? Ne mogu da pričam, da pričam se. Pa šta ne znaš? Pa šta ja sad trebam sad da ja ovdje budem neko ko će znati sve? Ne. Ti ću uradila šta ja... Ja ne mogu protiv... Pa koliko ti ne možeš protiv koga ne znam? Ja ne mogu protiv svojih osjećanja. Moje osjećanja su to da se osjećanja prema tebi nisu se ugasila.
I to je jedna jedina stvar koja stoji. Da, ali isto tako, isto tako stoji da ti ne znaš da li ćeš meni ovo oprostiti ikad. Ne, poenta je u tome što ja kad izađem napolje ne znam šta ćeš ti uraditi, kako ćeš se ti... Nije to, nego ti ne znaš kad izađeš napolje da li će tebe da pogađa ili neće, kao što te pogađa ovdje. Ne, nemam... To ne, je to. Ne, znaš šta mene pogađa? Što ja, ajde, uđemo uči. Što ja ne mogu ovdje da se odbranim. Ne, dajte da se smiju samo. Pa, upravo to. Bolje Milo razvodi. To Yeah. Viš kako, nisam ni razmišljao, ova dvojica se druže, Zola i Osmakčić, a daj Dodić i Marija Razmišljić. Daj, da, Berlusconi, ti me kazano. Jebi ga. Te najbolje ne usere nego ljudi, ljudi kojima nazivaš drugarima. Kažem, sad niko te najbolje ne usere nego ljudi koji nazivaš drugarima. Ona mi stavila ovo ovdje i sad ja da ne budem budala da bacam, razumeš da ovo da ono, neću da, sad uzmi ti sklon. A što ne znam da ovo, ne možda, što, što? A što bi, a nije to poenta, bilo, bilo je pitanje za poklone. Ne, a ne sebe. A ne sebe, jer zašto, kaže Mateja je, kaže, u tim trenucima rekao, da, rekao je, ali kad sam ja uzela lava stavila, nije ga sklonio, to sam samo... Što se ljutiš za te? Ne, to su gluposti. Ne ljutim se. A nek stoji, koga briga za igračke što stoje ovdje? Ovo me boli kurac, ovo tebe opisuje da si lava, ne! Halo! Da, ali je od zajedničke pod... Dino, aj molim ti negdje drugo da sjednemo. Nelogično su sve stvari. Imaš nešto bijelo. Ja nemam vode. Uzet ću od materijala. Ja ne mogu da objasnim situaciju. Ne mogu da objasnim. Ne mogu ni ja. Ja ne mogu da je shvatim. Ja ne mogu da je shvatim. Ti možeš da je shvatiš. Ti možeš da je objasniš. Kako ja mogu? Kako ja mogu da objasnim da sam ja sad opet dobro s tobom posle svega što sam uradila? I da ja mogu s tobom da provodim vrijeme i da ti mene češkaš i da zagrliš i da to meni prija opet. Da, ja kad vidim da ti prija to... Kako ja sad mogu da... Kako ja mogu da objasnim da meni sad opet tvoj zagrljaj prija, a da mi do prije dva mjeseca nije prijao? Kako ja to mogu da objasnim kad me neko pita? Pa ne mogu da objasnim. Pa što onda tražiš od mene da ti objasnim? Ne, ne tražim da objasniš. Meni opet prija provođenje vremena s tobom. Da, na primjer... Ja ovdje neću ulaziti u teorije zavjere, jer ja ako uđem u teoriju zavjere, ja znam kako sa teorijom... Sve ovo što se dešava je iskreno, istinski i zabole me baš iskreno, da opisuje. Iskreno, ja ne mogu da kad spomenu se pomirenje, nije to ovako. Nije. Dobro. Jer mene... Na primjer, danas kad sam došao sam da te zagrlim, kad sam došao. Da. Razumiješ, falio mi je zagrlje. Falila si mi. Onda u drugu stranu, kad nešto tako sednem pa se razmišljam, pa onda možda te ja sad ispada da sad na silu neke stvari ja radim, da se možda opet pravi neka slika koja tebi ne odgovara, ne. Koja, ne znam kako ti objasnim. A vidiš, ti upadaš u to, ne. Ja bi ti rekla. Jer ja neću da budeš izigrana ti od strane mene, niti da ja budem izigran od strane tebe, a hoću da nekako odnos kao odnos bude kako treba. Onda ne znam da li se neke stvari dešavaju na silu. Da li ćeš ti u određenom trenutku opet preseći reći nije mi to, bolje mi je ovako sama. Jel razumeš? Jer ja nisam presekao sa tobom. A ti je, sad ne pričam, a ti jesi sa mnom. A mi krenemo nešto. I tebi to nije to. Onako kako si ti zamišljala ili kako si ti ne znam šta. I ti kažeš ne mogu više. Jel razumeš? Razumem. Imaš potpuno pravo da misliš to. To je to. Ja ne znam da li ću se ja tebi opet možda svideti. Možda ne.
Da li će tebi provođenje vremena sa mnom prijatelj, da li ćeš ti opet kad kreneš sa mnom odnos, opet hteti da spavaš cijeli dan, da se gojiš, da jede, razumeš sve što si govorila. Ali isto tako da smo oboje znali da će se ovo izdešavati, isto tako mi ne bi ušli ovdje. Da. Znači, ne možeš razmišljati o budućnosti. Mislim, imaš pravo. Ne razmišljam o budućnosti, ali nego stavljam neke stvari. Ako je tebi smetalo u tom trenucima, jer je drastična bila promjena. Ali vidiš, ti opet želiš da se prilagođavaš meni. Ne želim da se prilagođavaš. A nemoj se prilagođavati. Ja se tebi u tim trenucima dođe da zagrliš mene. Da. Dođi, zagrli me. Nemoj se prilagođavati da li će njoj to prijati ili neće prijati. Nemoj se prilagođavati. Ako u tom trenutku osjećaš to, ti to uradi. E, pojenta je u tome što se ti prilagođavao uvijek meni i mojim stavovima i mom nekom mišljenju. Da, ja sam rekao da ja to više neću da radim. Pa nemoj. A ne radi. A što onda razmišljaš sad opet, ne. Da li će meni prijati ili neće prijati, da li će opet spavati zbog tebe. Znači, radi ono što ti osjećaš. Zato što kad krene komentarisanje i ostalo, i ti dođeš, ako ti, ja ne mogu... Aj završi, majke mogu, ti, aj završi, ne mogu, jednom sam preživio, drugi put možda ne, razumeš? Dobro, nema ja ne znam šta će tebe smoriti, šta te neće... A šta je, otkud ja znam što tebe, kako si ti meni rekao, možda se tebi moglo desiti? Otkud ja znam što plave perike na za drugo vizi? Deset, orbitele, potrebno... Pet iz Novog Sada, i ti dobro radi, znam... Spam se, jedan zdržav.